Delegacija evropskih institucija obišla je prihvatni centar, a potom se u gradskoj kući sastala sa predstavnicima gradske uprave. Kako su istakli, na osnovu onoga što su videli ne samo u Subotici, nego i u ostalim gradovima u Srbiji, impresionirani su načinom na koji se, uprkos brojnim izazovima, vodi briga o najugroženijem delu migrantske populacije, deci. Na osnovu svega ovoga što smo videli u Srbiji, mi shvatamo koliko je važna saradnja za neki dalji napredak i za suočavanje sa izazovima sa kojima se stalno susrećemo. Mi smo imali prilike da vidimo i kako ministarstvo sarađuje sa školama, sa nastavnicima i sa nevladinim sektorom i shvatamo koliko je to jako značajno. U prihvatnom centru u Subotici trenutno boravi 13 dece migranata koji će od sledeće nedelje ponovo biti uključeni u obrazovni sistem. Dva puta nedeljno nastava će se izvoditi u prihvatnom centru, a dva puta će deca dolaziti na nastavu u osnovnu školu Jovan Mikić. Naša škola je u prethodnoj školskoj godini izvodila nastavu u migrantskom kampu. Iskustva su veoma pozitivna bila. Tamo smo prepoznali učenike koji nose u sebi izuzetne talente, pa smo tako došli na ideju da napišemo jedan projekat, mada dva, i kroz taj projekat da razvijamo talente učenika migranata u adekvatnim uslovima, pa ćemo im zbog toga obezbediti prostor u našoj školi u kojoj ćemo dva puta nedeljno raditi sa učenicima. U pitanju su veštine, jezici i informatika. Grad od početka migrantske krize nastoji da uključi decu migrante u razne aktivnosti, a odlazak na nastavu u škole će biti još jedan korak više u približavanju dece migranata i njihovih porodica i građana Subotice. Samim odlaskom u škole, znači ta deca će dobiti nove drugare, bit će novih druženja i mi smo veoma kao grad zadovoljni što ćemo realizovati taj projekat, jer u odnosu na druge gradovi i opštine u Srbiji, znači, samo školsko obrazovanje se dešavalo u prihvatnom centru, ovaj novi korak i nama veoma značajan. Kako je istakla Valentina Ilić, predsednica Sindikata obrazovanja Srbije, u našoj zemlji je trenutno u obrazovni sistem uključeno 3360 dece migranata u 33 škole.